sad u nastavku pričamo o izuzetno važnoj temi, pričamo o poljoprivredi, tim povodom moj gost Slobodan Ranđelović, gradski većnik, resorno zadužen baš za ovu oblast. Većniče, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Dugo se nismo vidjeli, svašta se nešto desilo u vašoj. Dugo se nismo vidjeli, ima nekih, da kažem, izmena, nekih pomaka što se tiče predstavljanja Niša, što se tiče nekih subvencija novih, nekih novih stvari, tako da smo došli ovde u emisiji nekih projekata koji se razmatraju da vam ispričamo o čemu se to radi. Jeste, i da podstaknemo malo ljude da razmišljaju o tome na koji način može da se unapredi, a može da se unapredi poljoprivreda i u ovom našem, na ovom našem jugu. Ono što je najnovije, to je da je bio u Kragujevcu sajam poljoprivrede i da ste vi bili tamo i predstavljali naš grad. Kako ste nas predstavili? Da, od 2. do 5. septembra je u Kragujevcu bio organizovan 17. šumadijski sajam, gde je bio veliki broj proizvođača voća, povrća, prerađevina, zatim tu su bili dosta i destilerija, proizvođača meda, pčelara, onda čak je bilo i takmičenje u takmičenje za životinje, ocenjivanje, znači, pošto je u tom kraju ima dosta, to je stočarski kraj, ima dosta, znači, stoke, tako da je, mogu da kažem da je ovaj sajam bio je baš dosta posećen i to je drugi sajam u Srbiji po veličini poljoprivredni. Posle Novosadskog. Da, Novosadski sajam je ove godine, će biti sada od 18. do 24. septembra. Međutim, ovaj Kragujevac je nama interesantniji jer nam je bliži i bliže su nam i teme, bliže su nam proizvođači i bliže su nam i ti kupci tih proizvoda koje smo tamo vidjeli. Znači, grad Niš je učestvovao sa svojim štandom, ja sam bio na tom štandu, izuzetno smo se dobro predstavili, imali smo svoje proizvode vina, rakije, onda smo imali proizvođače meda, zatim smo imali proizvođače ajvara, džemova i tako da smo baš imali zapažen štand, dosta je ljudi prošlo kod nas, dosta je ljudi interesovalo, međutim, ono što se meni u jednom trenutku nije bilo svidelo, a to je da se Niš tek sad prvi put predstavio na tom sajmu. Znači, ovo je 17. sajam prošle godine nije bio organizovan, znači 16. niko do tada nije iz Niša otišao na taj sajam. Mi smo prva delegacija koja je otišla tamo, primljeni smo od strane rukovodstva Kragujevca, primljeni smo od strane sajma i oni su ljudi baš pokazali gostoprimstvo i dalju saradnju u vezi poljoprivrede, naročito i u slučaju organizovanja nekog sajma u Nišu, nudili su nam svaku vrstu podrške. Dobro, to je važno povezivanje poljoprivrednika s obzirom na to da Novi Sad jeste daleko, Kragujevac nam je tu gde jeste, jer su neki dogovori sklopljeni, šta ste dogovarali, sa kim ste se videli tamo? Videli smo se tamo sa udruženjima proizvođačima rakije i hteli smo da napravimo neku edukaciju u Nišu da objasne svoj poslovni uspeh ti mali proizvođači rakije, kako su oni uspeli, znači to udruženje, mogu slobodno da kažem da posluje odlično, da dođu da objasne našim proizvođačima kako da se udruže i kako da budu uspešniji nego što su sada. Jer kod nas u Nišu zna se, svi proizvođači su, da kažem, svako za sebe posebno, odvojeni, nisu udruženi, imaju male količine, teže dolaze do sirovina, naročito ove godine destilerije imaju problema sa nabavkom šljive koja se koristi za rakiju ili naročito ili jabu ili kruške, viljamovke, gde se svi imaju problema s tim, tako da kroz ta udruženja, znači lakše se dolazi do svih tih stvari koje su neophodne za poslovanje. A da ne pričamo o brendiranju, to smo pričali prošlog puta kad ste bili moji gosti i to ovde kod nas retko ko razmišlja o tome. Pa pre sajma ja sam baš dosta razmišljao kojim proizvodom bi mi mogli da se predstavimo u Kragujevcu. Videli smo samo te manje proizvođače koji rade manje količine, kvalitet je odličan, međutim za neki ozbiljni nastup potrebno je udruživanje više proizvođača da bi mogli sa tim količinama, cenama i kvalitetom da pariraju konkurenciji. Aha, i nešto dogovoreno će doći ovdje da malo poduče naše proizvođače? Pa dogovoreno je
u planu je i sa Ministarstvom poljoprivrede, pošto smo imali gosta pomoćnika ministra, da se, evo, ekskluzivnu informaciju vam dajem, da tokom maja sljedeće godine biće održan sajam vina i rakije u Nišu, gdje će doći oko 60 proizvođača iz Srbije van Niša, dok će domaći proizvođači, znači, biti tu. Ne znamo koliko će njih biti, ali očekujemo i dobro interesovanje i sa naše strane. E, pa hvala vam na tome, ja volim kada... I sada, recite mi, Većniče, bilo je, znači, uspešno. Je li tako? Da. I pretpostavljam da neće da se desi više da ne odemo na... Imamo šta da pokažemo, zašto ne bi išli, je li da? Ja očekujem da sljedeće godine imamo, znači, štand koji će biti, da kažem, duplo veći, duplo posvećeniji nego ove godine, sa mnogo većim brojem proizvođača i sa većim brojem udruženja koje će se predstaviti tamo. Jer ne samo pojedinačni proizvođači, nego su nam bitna i udruženja iz Niša koja posluju da bi mogli tamo da se predstave sa tim i da bi razmenili iskustva sa tim proizvođačima koji tamo rade. Pričat ćemo i o udruživanju. Ono što me sada interesuje, vratili ste se iz Kragujevca, međutim, nešto pre toga, gost grada Niša bio je i pomoćnik ministra poljoprivrede, je li tako, Aleksandar Bogićević. Da. Gost u Nišu prvi put iz Ministarstva poljoprivrede je bio pomoćnik ministra poljoprivrede gospodin Bogićević. Imali smo jedan odličan sastanak, razgovarali smo o nekim projektima o kojima ne mogu sad da vam kažem, koji se odnose na preradu, i razgovarali smo o ovom sajmu. I treća tema o čemu smo razgovarali, a to je da još prošle godine smo počeli sa pričom oko aparata koji će raditi kontrolu pesticida i teških metala u našem voćnjaku. I ja mislim da ste meni prvi put to kazali, kod mene u emisiji ste to prvo kazali, meni se to jako dopalo i mislim da je to jako važno zapravo i za nas kupca, ali i za proizvođača. Da, ali bez pomoći Ministarstva poljoprivrede, jer bi ta oprema bi se nalazila u poljoprivrednoj stručnoj službi Niš, sa ljudima koji su obučeni, sa metodom koja je akreditovana, grad Niš ne bi mogao to sam da odradi. Ovako, grad Niš će kupiti najverovatnije taj aparat, Ministarstvo poljoprivrede će pomoći i kasnije, kroz subvencije koje će grad Niš davati, znači oni proizvođači koji sada rade na tezgama imaće besplatne analize proizvoda i te tezge će biti odvojene. Tako da ćemo pokušati kroz to da motivišemo ljude da rade što više analize i da, a one koje dođu na pijacu da kupuju bezbedniju hranu. To je stvarno izuzetno važno i meni se, kažem, i tada mi se to jako dopalo i baš mi je drago što nekako idemo u tom smeru da se to sve realizuje. Jer to ima uopšte negde u Srbiji ili... Pa, za sada nema. Znam da je to vaša zapravo bila ideja. Šta još kaže pomoćnik ministra? Pa pomoćnik ministra je zadovoljan sa cifrom koja je odvojena bila budžet za poljoprivredu. Pomoćnik ministra je se ponudio za pomoć gradu Nišu koliko je potrebno oko tih sajasti manifestacija i svaku drugu stručnu pomoć koja je neophodna, tako da smo, da kažem, otvorili vrata te saradnje i nadam se da će ona biti mnogo bolja nego do sada. Ono što jeste važno i nekoliko puta ste pomenuli kada ste pričali za Kragujevac, za sajam u Kragujevcu, to je da tamo se ljudi udružuju i tako udruženi, izlaze na tržište i lakše dolaze i do sirovina i do kupaca i do svega. Koliko ima šanse da to zaživi? Koliko uopšte toga ima u ovom našem kraju? Pa ovako, što se tiče udruživanja, ja mogu samo u našem kraju da pohvalim pčelare. Oni su, prvo, osnovana je ta udruženje SPOS koje odlično funkcioniše, a imamo i u Nišu tri udruženja pčelara. Što tiče udruživanja, kod njih nema nikakvih problema. Sad, takav tip udruživanja kao što je u SPOS-u trebalo bi preneti i na druge proizvode, ne samo na med, jer vi vidite da je to jako uspešno. Proizvođači koji se udruže, njihovi
proizvodi budu sigurno otkupljeni, znači imaju garantovanu cenu, a onaj deo koji obično sada uzima onaj nakupac između proizvođača i trgovca, ide u toj proizvodnji i uzima se manji deo, a veći deo ide proizvođaču. Tako da ako je cena, na primjer sad meda, bila 6,8 eura, da je bilo kao i ranije, proizvođač bi dobio 4,5 eura po kilogramu, a sad dobija 6,8. A Dugaspost, na primjer, prodaje po većoj ceni koji je upakovan. Normalno, tu se radi analize na prijemu, ne može svako doneti nebezbedne proizvode, jer ti proizvodi uglavnom idu u inostranstvo. Tako, i ne samo to, nego i ovde kupujemo proizvode, znamo koliki je problem bio sa medom, baš i mislim i Ministarstvo poljoprivrede pričalo o tome koliko ima tog nekog lažnog meda na tržištu, ovako smo sigurni, ima oznaku udruženja i znamo da je med bezbedan i siguran i da jedemo zapravo pravi med. I na osnovu tih iskustava šta se dešava? Na osnovu tih iskustava bi trebalo tu dobru praksu iskopirati i za drugo udruženje proizvođača, na primjer, verovatno se tako planira da se odradi i u Leskovcu u vezi onog paradajsa. E, to je deo koji mi trebamo i ovde u Nišu da ugradimo za neke proizvođače. Mislim najpre na proizvođače voća i povrća, a kasnije i za druge proizvode. I jeste vi pričali o tome sa poljoprivrednicima? Sa poljoprivrednicima nisam pričao o tome. To je još ideja, još to nije zaživelo, kažem, samo je zaživelo kod pčelara, za druge proizvode ta garantovana cena još nije zaživela, ali je sad su, znači, razgovori u toku i ne samo u gradu Leskovcu i u drugim gradovima, nego na nivou cijele Srbije, jer je to neki model koji se pokazao dobro. Da, ali je i vlada stala, čini mi se, i za proizvođača meda, ali tako? I čitava država Srbije. Što znači da bi iza ovoga možda trebalo da država nekako... Ukoliko se steknu uslovi, ukoliko se ljudi udruže, siguran sam da će grad Niš, Republika, stati iza toga, podržiti taj projekat i svima je nam u interesu da mi znamo kada sejemo neki proizvod, da znamo okvirno koliko će biti ta cena otkupna, koliko ćemo zaraditi, i tako da mislim da je ta formulacija i taj projekat dobar, samo treba raditi na tome. Dobro, a ko to treba da radi? Sad treba grad Niš da radi, vi konkretno ili država, ko treba da radi na tome? Sami proizvođači? Trenutno treba da rade proizvođači na pravljenju svojih udruženja, a kasnije će pomoći grad i Republika, znači oko tih, jer kada vi imate 10 proizvođača, morate da imate i neki centar oko koga se oni okupe. Dobro, jasno. I gde će se vršiti taj otkup, pakovanje i, da kažem, marketinški deo, odnosno prodajnih proizvoda. Znači, ali je neophodno da dođe do udruživanja proizvođača, a naknadno se uključuje i grad i Republika da pomogne u onom delu prerade o kome sam vam pričao malo pre. Jeste, ali ja nekako mi se čini da bi neko morao i na terenu to malo da pogori, da objasni proizvođačima zapravo dobiti iz svega toga što sada pričate. Čiji je sad to zadatak? Da li je sekretarijata za poljoprivredu ili kako se već sada zove? Da li je poljoprivredne stručne službe? Pa na terenu to bi trebalo da odrade najčešće sektor za poljoprivredu se zove. Znači, naši agroinženjeri, njih imamo 11, da vrše promociju u udruživanja i da bi kasnije u drugoj fazi mogli da radimo, znači, otkupni deo, zatim preradu, pakovanje i plasman tih proizvoda. Dobro, to je veliki posao, da vam kažem, nije to uopšte... Ogroman je to posao i taj posao iziskuje dosta vremena, dosta promjena svesti naših proizvođača, jer naši proizvođači, da kažem, i s pravom su sumnjičavi oko nekih stvari, tako da treba svojim primjerom i primjerom ljudi koji su uspjeli, znači da dovodimo ljude iz drugih krajeva i da oni objasne kako su uspjeli, da bi se i mi ovde imali takve rezultate u Nišu. Dobro, pa zato su značajni ti sajmovi, ili tako? Da, gde se zapravo iskustva razmenjuju i... Da, videli smo tamo, znači, stekli smo dosta prijatelja, dosta kontakata. Kažem, mislim da će, ukoliko odradimo dobro taj sledeće godine sajam rakije i vina,
postaći i naše, znači, proizvođače, male destilerije da se udruže i da povećaju svoje kapacitete i normalno i prodaju plasman svojih proizvoda. Tako je. Slobodane, grad Niš je ove godine dosta para izdvojio za poljoprivrednike. Da, agrarni budžet je bio oko 70 miliona dinara. Prvi put smo ove godine dve mere uveli. To je prva mera koja se odnosila na subvencije koje se odnose na organsku poljoprivredu i druga mera je za finansiranje lagova, odnosno lokalne akcijne grupa koje su neophodne da bi se apliciralo preko IPAR fondova. U toj drugoj meri smo odvojili 400.000, taj novac je potrošen, znači imamo već kandidate i koji su aplicirali, jer još je ocena u toku. U toku je, tako, 15. oktobra, tako se završava, dobro. A što se tiče organske proizvodnje, to je meni jako žao, nismo imali ni jednog aplikanta. Imali smo interesovanja od strane proizvođača, međutim, onog trenutka kada su trebali da apliciraju, oni su se predomislili, znači bili su interesovani da odrade sertifikaciju organske proizvodnje i kasnije je došlo do toga da nisu aplicirali, tako da ta sredstva od 300.000 koje smo odvojili, to je znači bilo 80% subvencije plaća grad, 20% od te sertifikacije bi, znači maksimum do 150.000. Nismo taj novac podelili, međutim, taj novac sigurno neće propasti, nego će otići u drugu meru. Ili možda se neko javi do 15. oktobra, ili tako? Da, ne, ta mera je zatvorena. A ona je zatvorena, ne može više se javiti, dobro. Ono što je bitno, mi smo, ja ne mogu vam reći da li 7 ili 8 traktora smo obnovili u Nišu, kupili smo preko mere za kreditnu podršku. To je jako bitno, jer u Nišu je ta mehanizacija od 30 godina pa na gore, jako je stara. Tako da, kad bi svake godine obnavili tako, kod onih proizvođača koji rade, mislim da bi i poboljšali našu proizvodnju poljoprivrednu i oni mladi proizvođači koji su zainteresovani da ostanu na selu imali bi i bolju efikasnost i veću produktivnost i veću proizvodnju. Tako da obnavljanje mehanizacije i znanja koje su neophodne za to, tehnologija, to je ono što ka čemu teži, znači, moderna poljoprivreda. Ono što je nekad bilo ima slabije sada trenutne rezultate i mislim da je vreme da i svest u poljoprivredi se malo promeni u smislu da se mnogo više ulaže u znanje i u tehnologiju, u nove hibride, sorte, organsku proizvodnju, a manje u ono što smo rekli konvencionalno, gde smo navikli svake godine da iz jednog istog semena koje sejemo očekujemo odličan rod. Tako je, ja znam, oni kažu, pa što, pa i moji su tako radili, pa šta falilo, evo ja ću zapravo, proizvodnja ide napred kao sve što ide napred i meni je zato žao, organska proizvodnja je jako cenjena i u svetu. Je li tako? Organski proizvodi su, ja mislim, najtraženiji. Drugo, pretpostavljam da je skuplje i proizvesti organski proizvod, ali skuplje je i prodati ga. Organski proizvodi su obično skuplji od 40 do 100% od konvencionalnih proizvoda. Od običnih proizvoda. Zahtevaju više truda, više znanja, znači manje tretiranje sredstvima i samo onim sredstvima koje su dozvoljeni. Tako da je rod manji, međutim, kroz tu cenu on se vidi da na kraju ima zarade u toj organskoj proizvodnji. Zahtevna je u smislu da uvek imamo neki stepen vreme konverzije zemljišta nekih 3 godina. Mora da se iščisti od pestida i onoga što bacamo, ali tako, što smo bacili u prethod. Koliko? 3 godine? 3 godine, da. A mi, da kažem, za razliku od severa naše republike, manje koristimo i te pesticide i đubreva. Da? U smislu da, tako da imamo šanse da odradimo tu organsku proizvodnju. Inače, što se tiče organske proizvodnje, da napomenem još i ovo, da u Novom Sadu je budžet za organsku proizvodnju ove godine bio 10 miliona dinara. Tako da, a kod nas je bilo 300.000 dinara. Ali mi pravimo prve korake, tako da bih molio vas kao medije da promovišemo organsku proizvodnju, da naše ljude, da kažem, a i mi preko grada, preko sektora za poljoprivredu, da odradimo edukacije i da im objasnimo kako se to radi i kako može da na osnovu tog rada da zarade sredstva koje su im neophodne. Tako je, pa ja pretpostavljam da većina njih ima neku nivu koja im stoji. Je li tako? Koja stoji neobrađena i koja... Kažite mi samo, da li ta sredstva idu
samo za poljoprivredne proizvode u smislu paradajz, paprika, voće ili mogu i za lekovito bilje? Da. Jer se lekovito bilje smatra poljoprivrednom proizvodom? Da. Dobro. Ali možete dobiti sredstva i za lekovito bilje u delu fizičke imovine oprema za lekovito bilje, za mekanizaciju. Aha. Znači dobije se tu, ove godine moglo da se uzme 60% od te subvencije. Međutim, i tu imamo vrlo malo zainteresovanih oko lekovitog bilja. Tako da ono što čini mi se donosi najviše para, mi nekako to ignorišemo. Ne koristimo, a imamo resurse, s tim da je ovde, da kažem, i zemljište, odnosno mali su posedi, tako da kada počnete nešto da radite, za veću zaradu vam je neophodna veći posed od veće zemljište. Da, ako, kao što je u Vojvodini, dok kod nas neko ima 30 ari, 20, 15, prosek mislim da je od 2 do 3 hektara u Nišu, znači po gazdinstvu, ali to budu nekih 10 njiva ili 15, ako me razumete. Da, jasno mi. A dok je u Vojvodini u jednoj parceli 10 hektara, 15, 20, 30, 50 hektara, čak sam ja obišao sam jednu parcelu pored Novog Sada, koja je 100 hektara, koja gaji samo kukuruz, tako da je to ukrupnjavanje isto bitno i kod nas odraditi ukoliko je moguće. Ili to moguće? Pa ta komasacija je krenula, međutim kod nas je se stalo s tim jer nije bilo tu dovoljnog interesovanja oko toga. Pa ja nekako mi to, ali to je dugogodišnji problem, nekako se delilo po tri sina, svaki dobije po jednu njivu, niko nema vajdu od te jedne njive, umjesto da ostave jednom koji ostaje na selu i da nastavi da se bavi proizvodnjom, to je kod nas nekako išlo tako i ja sad nisam sigurna koliko će to lako da ide Slobodane da se, upravo ste, svest mora da se menja, a to je najteže nekako, jel da? Kod nas je to najteže. To nekako ne ide lako nikome, ne samo vezano za poljoprivrednu proizvodnju, nego inače. Jeste zadovoljni? Evo, godinu dana ste na mestu gradskog većnika, tako? Ja sam zadovoljni, tiče poljoprivrede i u sektoru za poljoprivredu se izvršio neke promene. Zadovoljan sam sa tim kontaktom, sa tim udruženjima koje imam, sa pčelarima, sa povrtarima. Ono što sam zaplanirao za tu godinu, nisam baš sve ostvario u vezi onog aparata, ali nadam se sada ako stane Ministarstvo poljoprivrede iza tog projekta da ćemo to odraditi, što bi bilo dobro. I moram da kažem da je moj prvi cilj bila prebacivanje kvantaške pijace i tu smo pomerili stvar sa mrtve tačke. Radi se idejni projekat, očekuje se iz Republike rešenja i da to možda i sledeće godine odradimo nešto oko toga. Pa dobro da vam kažem, sve se mrdnulo sa mrtve tačke. Niste zadovoljni što nismo nabavili aparat, ali zapravo se i tu nije se... Nije se stalo, tu smo još jače krenuli da rešimo taj problem, da našim poljoprivrednicima pokažemo da ono što drugi koriste, benefiti analiza, sertifikata, ukrupnjivanja, da možemo i mi da odradimo, a da što tiče građana Niša za proizvode koji kupuju na pijaci, da budu mnogo bezbedniji. Da budu apsolutno sigurni. 15. oktobar je poslednji rok, ili tako, za konkurisanje za ovo i onda će se znati koliko se proizvođača prijavilo i šta će od subvencije da se daje. Tako je. Pa ništa, evo da pozovemo poljoprivredne proizvođače koji se još misle da li da konkurišu ili da ne konkurišu. Jesu malo strožije uslovi, ali kada se postave stvari na pravo mesto jednom, onda to valjda ide nadalje tako, uvek u dobrom smeru. Jeste. Ove godine su uvedeni kriterijumi za subvencije, gde se vodilo računa o broju članova, o tome da li su dobili subvencije prethodnih godina, o tome da li imaju neku preradu, neku standardizaciju. Znači, svi kriterijumi koji su bili za svaku meru su uvedeni. Povećalo se broj dokumenta koji je neophodan za apliciranje. Znam da je to našim poljoprivrednicima teško palo. Međutim, ono što je bitno, što ste i vi rekli, da kada se jedan put stavi nešto na zdrave noge, to onda sve ide kasnije lakše. Hvala vam mnogo što ste danas bili moji gost, pa nadam se da neće da prođe ovoliko dugo prego što se ponovo vidimo. Neće tako biti. Hvala vam zaista puno što ste bili moji gost. Slobodan Ranđelović, gradski većnik, resorno zadužen za poljoprivredu, bio moj drugi gost danas, ponovo reklame.